Ljudi vole da čitaju istoriju svojih gradova, ali koliko ju uopšte poznaju, koliko znamo o spomenicima, institucijama i znamenitostima pored kojih svakodnevno prolazimo i šta se sve to krije u Niškom istorijskom arhivu, danas razgovaramo sa istoričarem Dušanom Andrejevićem. Dobar dan, hvala vam što ste nas ugostili ovde u arhivu. Hvala vama što ste došli. Evo za početak da kažemo šta se ovde nalazi u arhivu, kakva se dokumenta ovde čuvaju. Ovako, arhiv je institucija koja se bavi prvenstveno čuvanjem arhivske građe. Dakle, mi smo zaduženi za čuvanje svih bitnih dokumenata koje se tiču Niša i okolnih opština. Arhiv postoji preko 70 godina. I ovde stvarno možemo naći dokumentaciju, knjige, zbirke, stvarno jedno ogromno more informacija od negde 18. veka pa sve do današnjih dana. Znači, kod nas je jednostavno sve što može da se nađe vezano za Niš, za istoriju Niša i okoline, nalazi se ovde. A koji je to najstariji dokument koji arhiv posjeduje, a šta negde izdvajate kao najveću dragocenost? Ovako, najstariji dokument i možda neki najprepoznatljiviji naš dokument je Bakrotis iz 1737. godine, koji opisuje trenutak kada osmanski upravitelji grada predaju ključeve grada Austrijancima, austrijskoj vojsci. To se dešava 28. jula 1737. godine i to je napravljeno u jednoj formi letka koji je štampan u Augsburgu i to je jedan od originala koji je arhiv dobio od slovenačkih kolega 1956. godine na poklon. I to je jedan veoma zanimljiv i bitan dokument za nas, jer, nažalost, Niš je grad, često to pričamo kao na raskrsnici puteva, ali stvarno jeste tako, jer se nalazi u Moravsko-Vardarskoj dolini koja je najbitniji, najudobniji jednostavno prolaz od severa ka jugu Evrope. I jednostavno sve vojske vekovima unazad su imale potrebu da prođu ovim putem. Tako da je Niš vrlo često bio razrušen, uništen vekovima unazad. I onda je velika dragocenost kada uspevamo da nađemo tako stare dokumente koji mogu delimično da nam predstave Niš u nekom svetlu koje mi uopšte nismo bili ni svesni da postoji. Eto, pričat ćemo malo kasnije o toj istoriji Niša. Među dokumentacijom je, odnosno čuvate i stare fotografije, knjige. Tako je, kod nas postoji... Na koji način se to čuva? Ovako, osnovni način čuvanja, znači osnovna jedinica u arhivu je fond. Postoji kod nas preko 800, mislim da smo možda došli već do cifre 900 fondova. Fond je znači jedna jedinica arhivske građe vezana za neku ustanovu. Može da bude bolnica, škola, firma i tako dalje. I pored toga imamo još zbirke, kao što su zbirke fotografija, zbirke stare štampe, starije retke knjige, da ne nabrajam dalje. To je jedna druga forma zaštite građe, koje su stvarno bogate informacijama, zbirka fotografija, ima više od 10.000 fotografija vezana za Niš okolinu, stara štampa, takođe 19. i 20. vek, čuvamo novine koje su štampane u Nišu ili u Srbiji, pa čak i van Srbije. I to je stvarno jedinstven, bar kod nas, izvor informacija za naš grad. Pretpostavljam da te fotografije negde i prikazuju način života ljudi iz različitih perioda. Pa to je vrlo često, baš tako. Danas je fotografija stvarno uobičajena stvar. I svi hodamo sa telefonom u ruci, slikamo svaki zanimljiv detalj, ali to naravno nekad nije bilo tako. Inače je to medij koji nam mnogo pomaže. Vrlo često nismo svesni kako je deo grada neki izgledao, šta je bilo na ovom mestu ili nije. Već smo zaboravili kako je 90-ih izgledao grad. Pa se setimo da li je, gde je bila Kalča, nije bila, šta je bilo pre toga ili nije. To su već, i ako nemamo zabeleženo ovde, vrlo brzo će ljudi izgubiti pojam o tim vremenima.
A posle nekog vremena se vrlo često setimo i želeli bismo da se setimo nekih starih stvari. Da, pretpostavljam da ste negde kroz taj period od početka prikupljanja tih podataka da se taj način menjao. Međutim, sada skoro ste uveli taj nov način prikupljanja dokumenata, to je digitalizacija. Pozvali ste i građane da vam pomognu u tome da donesu neku dokumentaciju koju imaju. Kakav je bio odziv? Šta građani uglavnom donose? Tako je. To je jedan od možda najbitnijih načina prikupljanja, da kažem, nestandardne građe. Mi zakonski preuzimamo građu od, kažem, firmi, ustanova posle 30 godina i tako dalje. To je neki ustaljeni sistem koji postoji. Ali sa druge strane, porodične arhive su izuzetno bogate informacijama do kojih mi ne možemo da dođemo. I zato pozivamo već duže vreme naše građane i sve ostale da nam pomognu u tome, jer sad bar imamo mogućnost da digitalizujemo tu njihovu građu. Znači, nema potrebe za preuzimanjem. Svi što misle da imaju nešto što je zanimljivo i bitno da se sačuva ovde, a čuvat će se sigurno, to je naš posao, mogu da nam donesu, digitalizovat ćemo tu građu, zabeležiti sve informacije koje oni imaju i pohraniti na neko sigurno mesto. Način čuvanja, naravno, menja se. Jednostavno, nova vremena nam nude neke nove mogućnosti. Ranije su postojale, sad da ne dužim, bukvalno kartice, kartoteke, i bio je veliki problem da se snađemo u tom moru informacija. Pa je 90. godina bio kod nas uspeh ako mogu da se mikrofilmuju podaci, što i dalje veoma, veoma pouzdan način čuvanja, i dalje mikrofilmujemo, jer je to, ako se adekvatno čuva, a mi imamo uslove za to, veoma trajan način čuvanja nekog dokumenta. I danas, eto, imamo mogućnost da novim skenerima digitalizujemo u velikoj rezoluciji dokumentaciju i da na više mesta trajno sačuvamo te podatke i jednostavno postaje sve manji i manji rizik od uništavanja. Evo, pomenut ću čisto jedan najjednostavniji primer. Niš je bio centar Moravske banovine. Banovine su nastale 1929. godine u Kraljevini Jugoslaviji. To je bio jedan oblik republike, kao što su bile kasnije u SFRJ. Znači, Niš je bio, da kažemo, glavni grad Moravske banovine. Veoma bitan centar. Nažalost, za vreme okupacije i tokom nekih poplava koje su zadesile Niš, ta dokumentacija je u potpunosti uništena. Samo mogu da uporedim Vrbasku banovinu, pošto sa arhivom iz Banja Luki, odnosno Republike Srpske, imamo veoma lepu saradnju, često imamo i zajedničke izložbe i tako. Znamo da imaju preko 1000 kutija građe Vrbaske banovine. Mi imamo jednu. Eto, jednostavno, i to je nenadoknadiv gubitak za sve nas. Tako da... Kakvu građani uglavnom dokumentaciju donose, fotografije? Najčešće su to porodične fotografije ili neka dokumentacija. Ili, recimo, u zbirci Varija, koja nam je veoma bogata, čuvamo, recimo, dnevnike. Dnevnike koji su pisali ljudi iz vremena Prvog svetskog rata ili drugog. To su stvarno prvorazredni izvori. Jer to piše čovek koji je bio tamo, koji je proživeo svaki taj moment i stavio na papir. I da on taj dnevnik nije doneo ovde, pitanje je koliko bi mogao da se sačuva u porodici. Jednostavno, neko je zainteresovan, neko nije za te stvari. A to je stvarno nenadoknadiv gubitak za nas, jer to su sve prvorazredni izvori koji, ako nisu zanimljivi sad, bit će za 20, 30 ili 50 godina, bilo kad. Tako je, to je isto kao i sa pričama koje smo zajedno radili, odnosno koje su objavljene na našem portalu, a prema podacima iz vašeg arhiva sada su postale aktuelne, interesantne građanima. Vidimo da ih dosta čitaju, pa koliko su zapravo Nišli upoznate sa svojom istorijom. O čemu se najviše priča, o čemu se tu najviše zna? Pa to sve zavisi. Moram da priznam, dolaze ljudi kod nas vrlo često, raspituju se, nisu uvek
svesni šta arhiv predstavlja. Znači, naš zadatak je da čuvamo, da štitimo tu građu i da je prezentujemo. E sad, ne možemo da istražujemo, jer to je, stvarno su previše podataka ima da bismo mi mogli sve da imamo popisano. Jednostavno, ljudi mogu da dođu kod nas, mogu da istraže apsolutno sve. Svaki fond, svaku zbirku mogu da dobiju u originalu ili u digitalizovanom obliku, sve jedno. Raspituju se, vrlo često dolaze u nameri da, recimo, naprave svoje porodično stablo. Pošto kod nas postoji oko 500 matičnih knjiga. Najstarije je negde iz 1835. godine, ja mislim, Sokobanjska, pa sve do 1920. godine. Tu se nalazi kod nas. Mlađe, čisto ako nekog interesuje, se nalazi i dalje u opštini, znači u njihovoj matičnoj službi, i posle određenog vremena oni nam, kad prođe određeno vreme, oni nam šalju te stare knjige. Tako da, Niš i okolina, ljudi mogu ovde pronaći svoje pretke, imamo veći deo, znači ne, opet delimično su uništene, mogu pronaći svoje pretke nekih 150 pa skoro i 200 godina unazad. To je jedan od nekih možda zanimljivijih stvari. Takođe postoji biblioteka sa starim i retkim knjigama. Građa koju mi posedujemo zanimljiva istraživačima. Znači svako malte neko hoće da piše neki ozbiljniji rad o ovom predelu. Jednostavno, neophodno je da dođe kod nas, postoji čitaonica, postoji To bi značilo da onda građani ovde mogu da pronađu neka zaista verodostojna dokumenta koja su kredibilna. A sa druge strane, eto, mi imamo te društvene mreže gde se često manipuliše istorijskim podacima, neretko nailazimo na neke podatke kojih nema baš u knjigama i ostalo, a vi ste počeli da redovno objavljujete na Facebooku neke interesantne, zanimljive stvari, dokumenta, priče iz prošlosti. Jeste na taj način uspjeli da dodatno zainteresujete građane da se interesuju za istoriju? Svakako da je odziv primećen i vidi se reakcije ljudi. To je bila i zamisao kolega koji, istoričar, Igor Rakić, koji upravo radi te stvari i objavljuje redovno priče iz arhiva, služe upravo tome, jer da, internet je i uopšte društvene mreže, to je jedna posebna sfera života, danas jednostavno nezaobilazna, i hteli smo jednostavno da nađemo neko svoje mesto u tom novom sistemu, da pokažemo neku verodostojnu informaciju, da prikažemo neke stvari koje su zaboravljene, jednostavno da nas podsjeti šta se sve ovde dešavalo, šta sve ovde može da se nađe. Evo, vidim da je sad aktuelna Beogradska kapija. Da, to je stvarno lepa priča, bilo bi stvarno velika stvar bi bila da se ona otvori i pokaže sugrađanima, jer ne verujem da su najveći deo, znači naravno da ima zainteresovanih ljudi koji znaju o čemu se radi, ali to je jedna od četiri kapije koje su postojale, dve su u potpunosti sačuvane, Stambol kapija koju svakodnevno svi koristimo i Beogradska koja je godinama zatvorena. A ona je stvarno, po veličini je ista kao Stambol, ima neke stvarno zanimljive ornamente, predivan je ambijent ceo, koji kad bi se otvorio i stvarno prikazao, bio bi veliki potencijal uopšte za dalju istraživanje i uopšte za tvrđavu koja je jedan biser u našem gradu. Eto, došli smo i do tvrđave, rekli ste mi kad smo razgovarali malo pre da svi nešto znamo o tvrđavi, a zapravo se mnogo toga i ne zna i zbog toga počinjete da prikupljate malo ozbiljniju dokumentaciju, jel možete da nam kažete o čemu se tu radi? Tako je, tvrđava je, svi znamo, simbol grada, znači na grbu je, svi prepoznaju Niš po toj tvrđavi. A kad se zapitamo mi, istoričari, koji bi trebali da znamo malo više, dođemo u stanje da shvatamo da mi dosta toga ne znamo. I sad, eto, približava nam se sledeće godine jedan lep jubilej, 300 godina kako je nastala tvrđava u ovom obliku. To naglašavam zato što Niš ima tvrđavu, maltene, kako je i nastao, skoro i 2000 godina. Bila je antička, pa srednjevekovna, ali kad je Niš
kad su Osmanli osvojili Niš i vrlo brzo napredovali dalje. Niš je završio unutrašnjosti te države i jednostavno nije bio u nikakvoj opasnosti. Tako da je ta tvrđava srednjevekovna u najvećem delu je propala, tako je opisuju svi koji su prolazili kroz Niš. E, kad je Niš se opet našao na granici, posle požara Večernog mira 1718. godine, Osmanska država je zaključila da mora ovde da obnovi tvrđavu i to se desilo već 1719. su počeli radovi, da bi 1723. tvrđava bila završena. Zato kažem, eto, 300 godina je kako je nastala tvrđava u ovom obliku i ona je jednostavno, mi je svi danas poznajemo kao jedan lep park, jedno mesto zelenila, druženja, a to je bio inače vojni objekat. Bio je mesto gde bi bio u stvari centralni objekat, najbitniji, tu se Osmanska uprava se nalazila, tu Pašin konak. Recimo, zanimljivo je, svi vezujemo Pašin konak za centralni deo tvrđave gde se nalazi Gorica, ali čisto, eto, jedna stvar da razjasnimo, tu nije bio Pašin konak. Pašin konak je bio istočno, relativno blizu ove letnje pozornice. Mnogo nepoznanica tu ima, ali i mnogo zanimljivih stvari. Austrijanci su 1737. znači iz tog perioda od kad mi imamo taj bakrotisk, bili ovde nekih 80-ak dana. I znamo da su izradili niz veoma preciznih karata i mapa ovog predela i tvrđave. To je stvarno nešto novo za nas i nešto, znali smo i ranije da postoji, ali sad već dolazimo u situaciju da upravo zbog tih novih tehnologija mnogo lakše možemo doći do tih novih informacija. Cilj nam je da do sledeće godine prikupimo koliko god možemo nove građe. Kažem, znamo da postoji u Ratnom arhivu u Beogradu i već smo uspostavili neki kontakt sa njima. Znamo da postoji u Osmanskom arhivu u Istanbulu, preko Državnog arhiva Srbije, opet uspostavljen je kontakt i već znamo za neka dokumenta koja postoje iz tog perioda nam apsolutno nepoznatog. A sa druge strane, kada je Niš ušao u sastav Srbije 1878. godine, tvrđava postaje kasarna. Opet ljudi nisu mogli da uđu u tvrđavu i opet ne znamo kako je izgledala. Postoji album Kralja Milana koji se nalazi u Narodnom muzeju u Nišu, koji je jedini izvor iz tog perioda kako izgledala tvrđava krajem 19. veka. I da kažem, sledeći kontakt civila sa tvrđavom su 50. godine 20. veka. Tako da je to jedan ogroman period kada mi nemamo dovoljno informacija šta se sve nalazilo ovde. Postoje određeni zapisi, ali imamo želju da to malo bolje dokumentujemo, da to malo lepše predstavimo. Ovde je bio niz nekih zgrada drugačijih, ovde su ljudi živeli, jeste tu bila uprava, ali bile su neki zanatlije, bile su tri, u jednom trenutku tri, u jednom trenutku pet džamija, pa onda ima Sahat Kula je maltene vekovima je dominirala gradom i tvrđavom. To je bilo ispred Balibegove džamije, znači maltene negde na ulazu u Stambol Kapi kada se pođe severno. Velika Sahat Kula koja je dominirala celim gradom, iz svakog maltene ćoška grada se videla, služila je i kao otprilike neka vatrogasna stanica između ostalog. I znamo da je postojala sigurno do Prvog svetskog rata, do tada ima fotografija, posle toga, nažalost, je više nema, uništena je za vreme okupacije, kao i dvor koji je bio ispred tvrđave. Mislim, Niš je recimo imao dvor. Ljudi možda znaju ili ne, kralj Milan je otkupio Bečirbekov konak. Mislim, da ne dužim sa tom pričom, mislim, jednostavno ima stvarno puno zanimljivih stvari, tako je, koje bismo želeli da podelimo i sa našim sugrađanima i sa svim ostalim i da to bude jednostavno neko opšte znanje, kao što svi znamo za tvrđavu, pa da znamo nešto malo više o njoj. Eto. Kad smo kod tih interesantnih stvari, interesantna je priča i o letnjoj pozornici, za koju svi mladi danas znaju. Letnja pozornica je, da, zanimljiva iz recimo jednog razloga. To je sad mesto okupljanja i filmskih susreta i uopšte mladih. Kako je nastala? U tom delu tvrđave je bio nemački magacin sa, posle drugog
za vreme Drugog svetskog rata bio je nemački magacin sa municijom, koji su oni najverovatnije minirali pri odlasku. Tako da je neposredno po odlasku nemačke vojske, kada je napustila 44. Niš, došlo do velike eksplozije. Nije kao Smederevska eksplozija, koja je poznatija i koja je uništila pola grada, ali taj deo tvrđave je uništen. I danas može lako da se vidi zidine na tom delu su drugačije boje, što je dograđeno i sređeno. Da bi tu površinu koja je, to udubljenje koje je nastalo, veoma pametno iskorišćeno za jedan akustičan prostor i napravljena letnja pozornica, ako se ne varam, 1959. godine. I svi je sad, svi tvrđavu maltene i vezujemo za tu letnju pozornicu, ako ne znamo šta se tu tačno dešavalo ranije. Dobro, i evo, za kraj nam samo recite kakve to priče javnost može da očekuje, neke zanimljivosti o kojima do sada niste pisali, šta građani mogu da očekuju. Ovako, od nas uvek možete da očekujete nešto staro, zato što kod nas samo toga i ima. Ovako, za početak uvek imamo pripremljenu neku izložbu, kao što je i trenutno, doduše, završila se, ali još uvek kod nas izložba o Konkordatskoj krizi 1937. godine. Isto jedna zanimljiva i veoma nepoznata priča koju smo uspeli da prikažemo. Inače, stalno, kažem, kolega koji vodi računa o toj vrsti prezentacije na društvenim mrežama, redovno objavljuje zanimljive stvari iz niške prošlosti, koje su jednostavno nekako prošle ispod radara, a nama su na dohvat ruke sa starom štampom i starom dokumentacijom i u krajnjoj liniji svako ko ima neki predlog da se obradi neka tema može da nam se obrati vrlo rado ako imamo čime to da potkrepimo, vrlo rado i hoćemo. Hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.